Za sportiste i rekreativce dobra vest. Za trčanje i šetnju uskoro će moći da koriste rekonstruisanu trim stazu u Spomen parku Šumarice. Radovi se odnose na stazu u dužini od oko 2 km, koji ide uz Milanovački drum, a jednim delom i kroz šumoviti deo parka. Staza je postojala godinama unazad, ali obzirom da se nije održavala, ljudi su jednostavno raznosili, odnosili kako šta kome trebalo. Ovo je nešto što smo ušli u projekat zajedno, kažem, sa Ministarstvom omladine i sporta i Atletskim savezom Srbije. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem i očekujem da će na samom otvaranju se pojaviti lično ministar Udovičić, takav je bar plan i program. Sredstva za rekonstrukciju staze u iznosu od 7,5 miliona dinara obezbedio je grad Kragujevac, a završni sloj, takozvana malč podloga, biće urađena uz donaciju Ministarstva omladine i sporta i Atletskog saveza Srbije. To je taj neki materijal koji se postavlja na svim stazama, gde jednostavno je dovoljno i mekana da jednostavno ublažite neke korake. Tako da kažem, mislim da će ljudi biti zadovoljni kako sve to izgleda. Radovi na rekonstrukciji trim staze, koje izvodi javno komunalno preduzeće Čistoća, biće završeni u roku od 20 dana, najavili su iz lokalne samouprave.